scorte, cos'acqua? Andiamo, che c'è un scorte, Bruno! Nemo! Nemo! Ok, bravo! Kako si? Zdravo, si bio. Eto. Ti pela rame. Odlomit ću se. Torta zvana gilja. Ajmo, pazi, ajde sve ti dolje, da vidimo. Evo je. Wow. Ajde ti kupila duvate. Koliko to ima ovo svećice? Ja pojma ne imam. Ova da, ali mi će se... To je 10 na 6. 10. Ja ću da uzmem ovo. To. Ja ću da uzmem ovo zeleno. Ja ću da uzmem četiri na glavi. Ja ću da uzmem ovo zeleno. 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 Ja on mi je komšija. Mi idemo u isti razred. Ko je taj zvuk? Nek se javi. Ja. A ti si taj? Mi ćemo se ispišemo i idemo u jedan posebno razred. Ovi su dosadni. Ja idem sa vanjom u razred. Molim. Ti ideš sa vanjom u razred. Dobro, mislim, nije ti neki razred, znaš. Nije bila kiska bomba. Jes, nije, on je ispustio popo. Ali
ali da li to je pjevača s Boga? Meni se malo te vidi psika Boga. Sestra. To je ona. Adolska. Jesi ti Mimina sestra Vanja? Jeli bre? Ja mislim ova Vanja. Sestra Vanja. Pa Vanja je gofobija. Mislim da se kao mi sad ne... Da, da. Još te poznam. Onda znaš da je to... Mi smo mu krenuo već. Pa i bacio ga tu, znači je to skabumbo čuo. Pa tu su bile zakopane mine. Ti si čukava. Evo da. Evo da. Evo da. Evo da. Gdje je ti mine? Sad smo gotovi da je bilo da šutere. Evo dede. E gdje ćemo dedu posaditi? Evo dede, sidi tamo dok je ovdje. Ne, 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 ne,
Jadranke. Jadranke. Što staješ tu? Neću pati. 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 Neću pati.